Gde ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Serbian Games BL, danas ćemo igrati... Alo bre majmune, mani mi bre tog vrača piksela bre, si normalno šta clickbaitaš ljude bre, šta radiš to bre, si ti drogiraš bre, šta ti je koji kurac bre. A ne, ne matori ovo, ja sam samo teo ovej... Ma šta si bre ti hteo ovaj validu, aj beže nat, aj beže nat, ljača s tim klip, aj beži, beži. Zamisli koji debil, znači ono u fazonu kao on clickbaita ljude, nešto kao to mi se kao kurči, kao ludilo, znaš, kao bože me, sačuvaj kakih klinaca danas ima, to je strašno, strašno. Ja se izvinjam ljudi, ja moram da pređem na svoj deo. I pozdrav svim ljudi, dobro što sam uz GameCraft, sa vama je Ghost i danas igramo Paladins, znači kvalitetno Blamous Paladins. Ja sam izvalio na kanalu da ja uopšte nisam igrao Paladins, a imam ovu igricu, znači bukvalno od početka, skoro od početka, jel? Tako da ono bato znači nije za zajebavanje, znači čekaj zašto sam ušao u opcije, profil znači 17. level bato, 17. level bato, znači ima tu već par šampiona, razumeš bato šta ja tebi hoću kažem. Jebi ga, ne igra se dalje kompetitiv, znači treba mi ne znam ja koliko heroja, jebe mi se za kompetitiv, onako ako živce gubim na drugim igricama na kompetitiv. Tako da danas ćemo igrati casual, znači rekao sam casual, jebi ga. Tako da ono, ovdje sečem klip da se smirim od ovog debila što clickbaita, pa ono, idemo u igru, jebi ga. I evo nas ljudi, počinjemo znači sa gameplayom Paladinsa u totalno ghost stylu, sa ghost herojem, sa Sky brate, znači ludilo brate, sa Sky. Da, prso sam, da, inače, znači, odmah da kažem na početku, koristim basic stvari, ne igram ovu igricu, nešto ranked, nešto, sada ja tu kartice stavljam za ability, otkud znam ovo ono, znači, sinoć sam samo ušao se podsjetim malo kako i šta i to je to. Te ste bre ljudi što ima bre brda, nismo, znači, niste se družili ovako sa mnom solo, naravno da izašlo iz Q-a, to sam jebeni baksu za nebitno. Inače, evo nas, znači, pravimo blejcu. Ali inače, pošto je Paladins veoma popularna igrica i bukvalno onako igra se po celoj planeti, nije problem sačekati malo za novi game. Inače moram iskreno da vam kažem, znači nestalo mi ideje za klipove, tako da rokajte na Facebook stranici kojoj malo fali za 100 lajkova, imate link u deskripciji, znači rokajte tamo predloge šta biste volili da vidite novo. Da popijem vode malo čeći. Jaguar Falls, odlična mapa. Inače, Paladins igra baš dosta ljudi, baš dosta ljudi na ovim prostorima igra, tako da nema potrebe da vam samo objašnjam, da vam pravim neke tutoriale kako i šta funkcioniše. Ali stvarno brda update-ova su oni ubacili, znači brda update-ova nove heroje konstantno ubacuju, s tim overwatchom se konstantno takmiče, ali generalno Paladins je igrica druga ili treća najigranija na Steamu. Tako da ono, ima turnire profesionalne kao što imaju tipa LOL ili Counter Strike. Je, surprise attack, to smo kao juče otključali. Equip. Ranije je bilo ono, možete odmah da kupujete, sad ne možete sad kao automatski vam to stavljate ove sličice, ability šta već, tako da ono. Jedna flankerska mapa, samo da imamo što imamo Androxus, odlično, znači Androxus ću da prcam kako stigneš, brate. Trebalo bi, bre. Tako da ono, ovdje nešto fali brate, mogli bismo neku muziku da pustimo, šta vi kažete na to, ništa, muzika. Ne ovo bre, jesi normalan ghost bre, ajmo nešto drugo. Ovako neka pozdravljenska malo muzikica, malo duživate, tako da ono. Da, inače ljudi, malo što ste teo malo s vama da popričam što se tiče ovog klipa, inače odmah se izvinim ako zastanem toku pričanja pošto radim live komentari. A u tome nisam baš dobar kad igram ovako, mislim nisam dobar, ne mogu da se skoncentrišem na obe stvari kada radim live komentar, gdje si Androxus sine moj, pa brate, što ti je jebote, što si slipno tako brate. Da, inače ljudi, da li pratite, zašto sam, kurvo, nemoj da trošiš. Stealth, idemo flank. Dobro, izuzimamo pointe veoma brzo. Dođi, ti.
Dobro, oterali smo ih od pointa, to je bitno. Zostali ćemo onako. Znači, da li pratite YouTube scenu? Kad kažem YouTube scenu, ne mislim na ove domaće velike YouTubere. Tipa na ovog brojača Pixela ili na Muđu, koji će uskoro da stigne do 1M. To je sasvim nevjerojatno. Mislim da on je prvi YouTuber na Balkanu koji će imati 1 milijon. To je sasvim fenomenalno. Mislim, znači, da li generalno ovako volite da surfujete YouTube-om, jer ja generalno kada sam na YouTube-u i kada se baš smaram, kada nemam šta da radim, volim tako da surfujem na YouTube-u i pratim neki kontent koji mene zanima i onda YouTube sam ima taj mehanizam da vam izbacu predloge neke nove YouTubere koji rade slično kontent i dešava se da jednostavno nađem lika koji je već tu na YouTube sceni 2 godine i ima već oko 200 klipova izbačenih, a ima samo 200 subscribera. Svaki klip mi je ono lajkan maksimalno i znači crkavam od smeha svaki put na primjer. Tako da ono, nevjerovatno koliko u stvari ima mnogo talenata na ovoj YouTube sceni, ali nažalost nije se čulo za njih. Tako da, nemojte, moj savjet vam je, nemojte konstantno da gledate ove velike YouTubere. Nego surfujte malo, vidite da nađete neko novog malo da pomognete tu. Ja inače u budućnosti planiram da organizujem, da nekako sastavim te manje poznati YouTubera koji su kvalitetni, da zajedno radimo na nekim novim stvarima, da se pomažemo tako međusobno, jer opet ne zaboravite cilj ovog kanala da bude što više ljudi u svakom klipu. Ne znam zašto mi pada frame, ali okej. Ja ne znam šta se ova gubi. Meni frame je ovdje pao do jaja, ja se stvarno izvinjam ako vam laga. Ne znam šta se dešava. Sasvim neočekivano. Beži bre, Androx, što si si normalan. Šta se drugi... Uf. Ovej, stvarno si izvinjeni ljudi, ne znam zašto mi je pao frame. Sad ćemo malo da stanemo, malo da se stabilizuje. Da, inače što se tiče samog Srbovuz Gaming kanala, kao što znate počele su stream sesije koje Sandro radi, generalno izlazi svakog vikenda ukoliko je to moguće. Ukoliko Sandro ima vremena, on realizuje to svakog vikenda. Otrljali smo od payloada barem ovom momom, jer nikom nismo ubili. Vidi bre u djavola, push fail, velika šteta. Bam. Tako da ono, mi nastavimo dalje jako, samo jako AVBeli. Inače, izvalio sam da vam se sviđa serijal FGG Story, tako da u budućnosti će sigurno biti, bar će biti još jedan do leta pre nego što odem opet na sjedinjene američke države. Tako da ono, ludilo, totalno ludilo. Što se tiče Paladins, evo mi znači igramo. Ne možemo da izmijemo i dalje neku sličicu, da vidimo kako stojimo. 6 eliminacija, 3 smrti, 1 solo kill i 1 best trick. Veoma slabo za Sky, ali generalno sad sam gledao da ih oteram od payloada, iako nisam uspio. Ali sad ćemo samo da flankujemo i da spojimo killove, nije nikakav problem. Zato što su generalno, svi mi se heroji podudaraju onako za mlevenje meso, što bi se rekao. Taratatata, share roulette. Healer me zanima. A ne mogu da veram, kako sam glup ispao, šurim healera, znam da će se odalje i znam da će se healuje i ja ga dalje jurim, znači to je neverovatno. Znači, da, generalno se primećuje to što koristim samo basic stvari. Drogu zbunca. Ali ne zadugo. Gdje si Androxus, kako ide bato? Evo, Androxus generalno moj drugi omiljeni heroj u igrici, znači stvarno... Možemo mi da pričamo što... Nemoj da buncaš čoveče, nemoj da buncaš! Au, kako sam se izvukao odavde! Au, kako sam se izvukao odavde profesionalno! Scrolls Ghost File. Da li sam ja rekao Scrolls Ghost File? Bože me, sačuvaj ljudi, ja ne znam zašto buncama ovoliko, teo sam da kažem Scrolls Ghost File. Pakao.
A da, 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 ti mene sad vidiš, da, sigurno je aktivirala ovaj Eliminate ability. Tako da ono, ljudi pričajte u komentaru kako vi stojite sa Paladinsu, šta mislite o ovoj igrici. Da, znači radit će se real uskoro, igrice koje su me razočarale 2016-2017. Znati sami na primjer koliko sam hvalio War Thunder, ali tako su uništili tu igricu sami developeri da je to neverovatno. Znači, ali dobro, radit ćemo jedan specijalni serijal o tome, isto na primjer kao što sam napravio onaj klip zašto sam digao ruke od Counter-Strike-a. Nadam se da ćemo ovaj game završiti brzo, iako za sada veoma, veoma sporo ide. Što meni nije u prilogu, zato što Frap samo bunca meni ovdje u kućištu. Tačnije bunca, uzima mi memoriju koliko hoćeš sinja na izvoz. No, no, no. Budi dobro. Nemoj da mi buncaš bre, nemoj da mi buncaš bre, alo. Nemoj da mi buncaš bre. Ja nisam ostavio bombu. Htio sam da odradim Allahu Akbar attack, ali slabe, slabe vajde, slabe vajde. Tako da ono, da inače vidim da mi dosta ljudi pitalo, tipo predlagalo mi da pravim ovu temu kao svađa ovih youtubera što je bilo na Jukinom live-u. Ja znate kako, ja ne pratim se toliko domađu YouTube scenu, koliko drugi prate, ali eto desilo se da čak mi nije niko ni rekao spontano sam samo zapratio live i jednostavno se desilo to. Bum, jednog dobre. Znači spontano se desilo samo da sam uhvatio tu svađu na live-u i ono je stvarno bilo emsko neprofesionalno. Neprofesionalno, nekako baš nekako sam se sam ljigov osjećao i jako su se oni sami svađali, jel. Mislim, da dođeš nekome na live i da kreneš brata da izazivaš svađu, mislim, neću sad da kažem taj je krivac tako, ali generalno, zašto dozvoliti da bude svađa na live-u, mislim, da li je potrebno, znaš, ono, ali Yuka je sve u svemu, po mom mišljenju, Yuka je, po mom mišljenju, ispod car zato što nikoga nije kikao sa live-a i tu je sasvim džentlmenski odradio stvar. Tako da ono, ali neću sad o tome da pričam jer stvarno gledam da radim svoj posao, da pomožem svim međusobno i nadam se da, mislim, ne mogu da se nadam, to se meni sigurno neće desiti u budućnosti, jer prvo kad snimaš moraš da znaš s kim snimaš, ko je kakav i ono malo se upoznaš i tako da i dalje. Znači opet pozivam svi koji nisu u mogućnosti nažalost da snimaju, a bar imaju tu neku želju da gostuju, slobodno mogu da mi se javi, znači sad ne znam da li znate priču, isto Sandro me isto pitao da li postoji mogućnost možda da streamam na tvom kanalu, treba mi reklama za budući Twitch koji treba da radim, isto za YouTube kanal, hoću isto da počnem, jer sam rekao nema problema, vrlo rado, samo cepaj svoju stvar, tako da generalno. Sad on ima svoj deo SGG-a, znači ima svoj deo kanala, znači ima svoju kancelariju možemo reći, gdje on radi tu neke svoje stvari sa streamom i snima i... Ja imam i već 11 eliminacije, znači to je pakao u stvari. Dođe meni ima iza vamo, da se meni ability ohladi. I dođem ovako na primjer. Au, kako sam se izvukao opet za dlaku do ja. Možemo i da kampujemo, sine, nije problem. Tako da ono... Dobro je, dobro je, konačno jedan kill je pao. Dobro, ovaj se ability... Ja ću se pobrinuti za Droxusa. Znam ja sve te forice, bato moj, nemoj ti meni to, taj kurac kao gledalo, imun i to, znači pobjeda lagano, skroz opušteno, ghost style, samo da vidimo ko će imati top lane, ispratimo ovo do kraja. Gela healer, znači kad healer ima top lane, onda znate da ste imali sreće, što, mislim, znate razlog pobjede, kad imate dobro healera, znači healer, dobar healer je za mene, znači 60% određenog posla u ovoj igrici. Tako da cepajte u komentarima da li biste željeli dalje da vidite neki nastavak igre Paladinsa s nekim novim herojima, šta znam, ono,
Rocket, kapiram da ovo, ono, ono se svidio gameplay, mislim, zato što posljednji put kad je bio Paladins na kanalu, to je bilo od Sandra, tačnije Sandro je snimao, ja sam radio live commentary za CSGO zašto sam digao ruke od toga, ali sad sam ja snimao, znači, live commentary. Samo da imam ko je best flank. Ja nisam ni znao, ja ovu likušu, brate, nisam ni video, brate, ili ovog lika, nisam uopšte ni video, brate, nisam ni znao da imaju. A ne, to je kod nas. Bravo, dosta mogu. Ništa onako, šta znam, mogli smo to mnogo bolje da odigramo, ali naravno, kao što i sami znate i što je po tradiciji, ovaj, kad snimamo, veoma loše igramo, tako da ono. A dobro, case, ovo je kao druga stvar. Okej, ništa, znači to bi bilo to što se tiče ovog klipa, ljudi, nadam se da vam se svidao. Inače, ako ste gledali klip do ove tačke, veoma hvala i samo mi bacite dolo komentar, ako ste novi, da li je clickbait upalio, pošto hoću da radim to neko istraživanje s clickbaitom, da vidim da li to stvarno toliko funkcioniše. Ono, ako sam nekoga s clickbaitom iznervirao, kapiram da jesam, ono, neću da se izvinjam, to mi je bila namera. Tako da ono, da ne dužimo, do daljnjeg vaš goal, vidimo se.